Pa dobro, sigurno da nije lako čuti kritike i od novinara i od nekih navijača i da kažem, sigurno da je težak period za mene, ali izvukao sam se iz toga, izdigao sam se, vratio sam se, da kažem, i sigurno da sam srećan zbog toga. Što se tiče toga da sam neke mečeve počinju s klupa, neke sam igrao od početka, sigurno da Anderlecht ima mnogo kvalitetnih igrača i mladih igrača i sigurno da svima mora da se pruži šanse, tako da to je stvar trenerova, ko će da igra, koliko će igrati, tako da ne zalazim u to.